da vidiš na televiziji. Ja, odmah te pokažem. Ajde, taši. Ne pijem. Ajde, kaži koju znaš. Ne pušim. Pa će onda bolje se da pokaže njegovu ženu. Odmah te pokažem. To me prošlo. Ajde, molim. Ili duboko je more, ajde. Tako ja. Nego koju ćeš? Tek da živim, znaš. A Leptiriću Šareniću. Šta može. E onda ćemo zvati Ivana. Ivana, dođi ti, Ivana. E, pa ajde ti. Ajde, Leptiriću Šareniću. Kad se okrenem, onda ćemo. Dobro, može? Znam. Čuj, draga moja. To ti je tako. Vrag dođe po svoje, kako se kreće, ono, krene. Ali, nije, nije. Igore, kad počne, kaži ti, ona će taši, taši, rana. On je tu iza mene. Ajde, sada možemo. Jesi vidio moju, Igore, što stanko napravlja? Mama, grani jabuka, kao malo van. Samo znaš šta, da malo je pečeno. Jesi mu malo smanji, brzinu. A ja vas ti vidim. To će mene štutra ne daje vrbe, onda se razvoli, a četvoro djeteku. To će njim. To je buba mala. Neka otvori vrata, pa ne vas vidi. A on je mlad. Ne boji se deteta. Ja gledam to, ja sam istinjen. Sam... To je polako, polako. Bravo, bravo. Ne znam, ja sam zaboravio. E, rekao si to, sam mu rekla. Ja te pokažemo kako pjevaš. Ajde sad po crnogorski, David, ajde. Da te snimi. Ajde, malo po crnogorski. Ono, mlado momče, ajde. Ma da te snimi pa da vidiš na televiziji, ajde. E, pa, a kaže ti odmah. A onda ćemo Ivanu zvati. Ivana, dođi ti. E, pa ajde ti. Nešto te udariš. Evo, oći, oći. Ajde. Ajde, Ivana, brzo, brzo. Ajde, mlado momče, bolje skoči. Ajde! Ajde, David, ti su kraja, tamo u daljini, sa nebom se spaja. Aj, dobro. Ja su mornari, sa visoko lobi, imali te ih krate. Opet srećno. Opet srećno, s vama da mu vrati. Aj, sad, one, two, three. Ajde. Ajde, one. U vandu, tri, four, five, six, seven, ten. Bravo. Sada nam u pjesmu. Ajde. Igraj, mala. Ivana mi dala da poljubim reci hvala. Hvala. Reci mi hvala. E, prije što se odilo... Aj ti, Ola. Oči... Ajde. A oni su zanac s ovim vratom. Ajde ti ike igrati. Pa nemoj da se... Opa tuđa, opa tuđa, opa tuđa, opa tuđa. Da ne se znamo ove drugoga. Ajde zajedno. Ajde zajedno. Ajde ne znam koji koji. E sad ja ne znam jel oni kako su... E, dobro, e. Sad ste da vidite. Jel vidite. E sad ne znam sad ova je ženio. Koza toliko. Dva vola. Dvoje konja. Magare. Tre svinja. I to, o tome smo mi živjeli. Iz Nalježića, vidite si bio gore, na aerodrom smo dili i rabotali do njega, nama je gore sve i manje bilo. I nije bilo ništa teško. A sad nema tri kravu cijele Nalježiće. Ja neću držati kravu, a ne bilo ti rečeno, ako ona ne drži, neću ni ja. Tu nema no tri kravu cijelo selo. A prije mi smo živjeli o tome, o životinu. Da vidiš. E. Pazi šta pričaš. I tako, znači više stoke nema. Nema. Ima li ovaca? Nema, nema niko. Nema jedna gore da... Vi ovce. A u moj rod, mene je rod dolje preko ovoga brda. Dolje ima 50 krava u jedno 20 kuća. 50 krava. Još ima. Eto, o tome dolje sa živi. Koji je ostao dole živi, o tome, o siru, od mlijeka, o tome žive. O siru, mlijeka. Mlijeka, siru. Znaš ko drži krave ili ono te prekidam? Ima tu neki krediti se dobijaju od, šta vlade. Od vlade. I sad ima možda tu 10 ljudi u čitav grbalj koji imaju po 7-8 krava, one rasne šare, one velike. Što drže u štale, ne izlaze oni u šumu. To su crno-bijele. Crno-bijele. E, možda desetak učitav. Mene je Vojo rekao, pa čuj, da se mi dogovorimo. Čekaj, mislim da se ne moraš. Striko. Ili, oprosti, bili samo malo stolicu tamo Mirko. Da gubim sto da...
Da snimam malo. Neću puno, neću. Ne boj se. Boga mi ovdje lijepo. A muči se da bude dobro. Što je? A mislim da ima svoju kuću. Nije to mala kuća. Zaboravim ti reći pušku da neseš. Mungo, sad kad smo došli tu. Evo i sad. I tamo opet skače neki. Evo opet za kopušku. Može li veliku kopušku zaklati? Ha, može kako ne može. Sve male da snimim. Slađa moja filetina nego kokuša. Samo je krv popije i ostavi. A dobro, sam se čekao djecu došla iz Ljubljane. I što je lijepo su mojela da da je. Ajde, gledaj tamo jednu pjesmicu, kaži. Koju ćeš? A koju, znaš koju? Pere do jagode. Pere me do jagode. Ufama da me... A makni ruku dolje. Otudi tu lovci, pa neđe da zaufi, nema me te ubiti, ja ću vama igrati i pevati. Evo. Eto, bravo! Stiko, što ćeš ti? Neće mi se, ja se otivati. Malo ćeš nešto. Ima njegov broj telefona, njemu je pravo ime Vojin Stiko, a on je Vojislav. Evo sad ću to. Koji je Vojislav? Tamo pa lijevo, lijevo prema prevlaca stišće. Da. Evo tu je gradište. Šta? To je gradište. To nije to. A ovo je tu okušen kad ste na prodali da je tu da bi malo vidiš to ono što je. Pa, to je gužba teka, kam, sljeti ti na naš prostor, na naš visa. Pa, ne se... Evo, kako ti možete sami treba poklani tamo? Nije. Sad, taj posla mogu... 60-70 eura dnevno. Ovo je jedno su... 40 dnevno, to je mješnicu, ono su moraš ti da gostima. Dobro, a kamo ide gore? A gore povlači se ovamo, ja mislim, bliže. Jer iza, iza ili... Ne, iza, no ovamo, ovamo bliže. Aha. Tu je neko bacio kamen. A to neko je skipao glupo. To je već prevlaka sve, vidiš, ovo brdo prema ovamo. Da, i to je Hrvatska. Krajnja tačka je ovamo, još vidjet ćeš kad se... Da, to je Hrvatska. Jest, oko toga se borimo čije. Ajde, oprostite da ja... Dobro, to neću snimet. Ja. Ajde, isto. A svi pičate na svaku stranu. Ajde, jebi. Samo malo. Samo malo. Ali vidiš da nije more divlje, svačaš, ne? Šta je? Nije divlje more.
puno sve. Šteta ako, ne znam, može da ostave ovako, ne. Ovdje su planirani hoteli da su. Jel da? Gdje je to? Hotel. Da. Pa čuj, to ću ja gledati u Novo Zelandu, pa ću pokazati nekim svojima koje znam. Jesi, imam jedine osadnje. Sad put se probija od tuda, iza, na pol puta od ovog. I isto dalje niko, jedna red, jedna red. Neće i to biti opasno za ove kuće? Ne, to se potporni zidovi ne pravi. Betić. Ne, ono je Betićka plaža, oko Rafailović. Aha. A Betić je počinio, a mi treba onamo da radimo, vidiš gdje su ono počeo. Znam. To je blizu tu, blizu plaža, blizu. Ti se završio još ne? Ovako, sko? Neka, nije žurno. Dobro, gotovo. Može? Može, ajde. I onda uhvati tamo pa prema Svetom Stefanu. Hoću. A Sveti Stefan je slika te dobro, baš mi dobro Sveti Stefan. I od onda ti se to uvijek. Evo mi smo nam vidjeli što je tri objekta gore. Stanove za prvi, ja joj je radi jedan. To je isto to znam, sve. Samo kažem da sam za ove zgrade sve šljunak doveo. Čuju šta ja znam, ti si. Ne. Ovo je lijepa ova boja zelena. Ali ne mogu lijepo to. Nikad. Mnogo osim. Kod rođaka sad, dođe vam. Kod čega rođaka? Ovamo mi dođi kod nas. Mi moram osjeći kod Pere. Sjeti. A što? A Pere evo, nekoga Milje moram Magud. Osjeći tamo u Kotoru. Dođi ti Pere. Brzo, ovaj poludit će Pere. Neće Pere poludit. A pa poludi ja odgovara. Brzite se. Ja odgovara ako poludi Pere. Yeah.
Jako bitno da se to hvala. Ajde. Pa nije, nije, ajde priča normalno. Priča. Da, odavamo sa mnom da se... Pa priča snima, normalno. Ne slika je, nego snima. Ne, to sam snima, priča normalno, da. Nećemo se... Ja sam baš za snimanje. Ilija, ja i ti da se slikamo. Pa ne, ja to ne slikam, ja, to je... To snima. To ja snimam, kuj. Aha, pa dobro, da, dobro. Snimam, snimam. E, pa snimio si. Da, lijepo, normalno, samo pričate. E, tako, evo, Pero. Imaš vrna. Ajde, pozdravim, vi se vidimo. Ajde. Ajde, do viđenja. Vidimo se mi još. Ajde, hvala ja ti lijepa. Ajde. Igore. Ajde. Hoćeš ovdje vamo pope, pa i ovaj dio. Nema se penjot. Pusti to. Neno, s ovog dijela gdje auto može ono uhvatiti još. Znači, tamo smo mi na moru. Još ide. To su dole Njeguši. Imaš. Koliko je razlika? 89. Ilija, ono što sam ti rekao, da je Njeguš rekao, ako se kopa medni rodi, samo je 89 metara duži ovaj drugi jezerski vrh. Visoči. Štirovnik. Štirovnik. Evo malo jezero tu poko. Na Grka bi ovamo, kod Kokića. Onda? Što misliš? Ovo je tu opasno za mene. Zašto? Pa jebate, moj da se poslizam dole, ne bi se zaustavio do njegu. Pa kog? Ko bi? A? Pa ko bi? Pa ja se bojim tu da hoda. Da jeste. Trebala biti ograda. Pa jebi. Pa ja ne znam, se neko sruši šta ono. Onda ti šlo pičkom. Ovo je ludo. A? Zamisli doći u Crnu Goru, a ne vidjeti gdje je naš... Čuj, znaš šta, s obzirom na ove godine, ne znam da ćeš mi ti dobiti da dolazim još jedan. Dobro, uglavnom, a dobro, s obzirom... Treba će biti uspinjače. To se nikad ne zna. A? Koga? Nikad se ne zna. To se nikad ne može sa sigurnošću kada može tako da bude. Kako? Da neće doći. Pa može doći još recimo za 2 godine, 3 dođete, pa opet dođete. Ma... Ja ću vjerovatno doći, ali čuje da se penje ove stepenice, ja nisam više tako mlad. Morat ćeš malo kilograma da skineš, izašao bi. Čuje, pa to imaš šta da se penješ. Man. Jedan dan došla mi jedna žena, ona je stara Crničanka, a živi u Petrovicu. Idu za stepenicu sa štapom i sve kako ću. Čujem ja nju, stim pred kućicu. Tamo radi radnice, raskopali mečanu, lepsovem, bravaraju, raskopali pred kuću, ja izađem njima, pomagao nešto. Kako ću ja gore, ma kako ću ja izad, a kukurečina je 400 stepenica ja da izidem. Imaše žena, Boga mi imaše
Ko 70 godina? Ja rekao strine. Sad ja tebe ne kažem ništa što ja koristim. Pa će možda biti lakše. Ne mojte odi tunel. Ajte vi je starijem put. Pa to mi je sad ova Đokica Lučić. Rekao oni, on mi ne vjeruje. Ima ti sa štapom, starijem put, tapa, tapa. Posljedno, sad trmeo, stali su ovdje dosta, ali... Došla baba. Vraća se, zbori, da te častim i na piće. Ona mene zbori. Ako nećeš ti meni da Bog čašćavat piće, hoću zbori, pomoga si mi danas dosta. Jesi mi kazao, ja sam izašla lako gore. Da, ne, u Stepani no, Sepe. Koliko je bliže, aj reci. Da nije bliže, isto samo drugačiji je put u razinu. Pa možda je blaže. Nije sve pravo i nemaš sve isti tempo. No, ideš srpetine, pedeš preko kosa, preko brda, izvučeš se gore. Čuj, ja ću ti jedan stvar reći, ja se inače bojim ovoga tu da hodam. Da se poskliznem, ne ustavim me do njegu. Evo. Majken. Jesi napravio ti snimak, jesi? Jesam, onaj snima stalno. Evo, snimit će on sve. A dobro, on sam, nego ti imaš sliku. Ja ne znam zašto niste možda ogrlo napravili ovdje, to jedno pitam. Što vidite, pitalo je mnogo ljudi, međutim, projektant je tako to zamislio. I nisu imali baš nikakvih problema do sad, nikakvog klizanja. Kad sam pitao ovog nadzornog organa koji je bio priko zgradi mozoje Vuka Šoće, inženjer Vuka Šoće, on kaže ovako. Bolja je nikakva ograda, no nekakva. Jer se dosta puta dešavalo da ograde popušti ljudi i izginu. A opušti se ona naslonica. A ovako, psihološka ograda. Vidi da je tamo to što jest i neće normalno niko poći. Jel ono, e sad doživljava neko kao strah. Malo je me, malo ja. Ja nemam veliki balans i kad gledam tu da mislim si majku ti Božju da se ja poskliznem ovdje, a često puta malo izgubim balans, odo ja dole. Sredina. Tako se, možda tako čovjek fizijenom, pobjeđuje, prijatelji, tako čovjek pobjeđuje sam sebe. Ne, u redu. Ja vrlo često sreće ljude koji imaju fobije visine. Imam ja. Koji se bore sa sami sobom, na to se bori. Šta ću vidjeti, opriča? Molim se, te moj da će... Zadnji razvoj događaja. Šo? Šo? Što bojaš? Ne, ja dođem naš! Slikao ti nis. Lana. Tako je orko. Lijepo se ponašaj. Jo, si slikao. Evo, te snimio te, Igor, vidi. Već, nismo se kod njega što snimili. Morate snimiti. Mi smo se kod njega što snikali. Što? Evo nju sad. A ne može. Evo, Lanu snimite, Lanu. Meni i Đeda su snimili. Ajde, Lana. Evo je ovamo se sakrije. Lana, ljudi, lijepo sam. Ne moraš tu, budeš pametna, lijepo da tamo pođeš da slikaš. Da on ne pokaže tamo u tom ga pođe. Ćao. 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 Mogu idu od Nikove i Stanka i onda ćemo... Ali njega mogu biti jer ti misliš smelo na to. Kad rasnati ili ne, ne uponiramo. Vraća li se kartulica na novi djel? Zino, što je ovo Grbalj kupio kuću? A tamo se... Napravio je kuću. Čovjek je, znaš što je napravio, on je tamo sve napravio, a platio je znovu zelanda i to ide na biznis. Prema tome, biznis plaća. Pošto od njega ništa. Inače, kako je... Koliko je polje što ste učeišli, danas je baš... Ne bi valjalo danas gore. Danas bi bilo... Mi isto, ali ne znam. Mi, ali je li dijena. A ovo kugalo mi u sornoj uskoj, minuta, ja bih otišao pitao. Zabavo za duma, jer čego to? Mića! Dobro, profesor. Dobro, ovo je moj rođak. Ivan Joviću, znaš... Što je? Ajde, nemoj se gledati. Vidi Lano kako je, pozira od tamo. Tamo kad dođe u London kod svoje žene, on će da kaže, ovo je Petar i Lana od Tanje. A ti? A ja sam... Gdje si mi Lana ljubo? Sa stonom tenisom. Igramo. Jes, jes. Moramo se prvo naučiti. Evo, postoji trening, mami. Ti ide se spore. To će od kava. Ne. Ne, pozdravi muža.
Nadam da ćemo se opet vidjeti. Čuj, znaš, ako dođem ja u Zambiju, ja ću ih početi. Vaš? Da, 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 da. Rekla sam ja, Mada, da se vidim. Jesi je, benđi, što je što? Dođi, Lana. Ćao. Kad dolaziš, kaži? Ćao. E, ne ti snima. A, snista vas je snimio, ali? Sve je snimio. Eto, vidiš i dobro. A kad vidite, tata? Dođi vam, dođi. Dođite na kao. Dođi Blago. Ana, dođi vam. Dušo. Dušo, dođi vam. Može, može. Ajde, ajde slovo. Ajde, nećete za Boga pojesti. Ana, Ana. Ma, a Nikoleta? Nikoleta. Gdje je taj, gdje je taj, draga? Ajde, Nikoleta. Ajde, nemoj se držati mame, odvalj tomu se. Šta je sad? Ne možete ga snimiti. Sniga je vrata u žabova. Došla da je pokaži. E, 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 sa žabom si ga treba snimiti. Da pokaži. Na ovom zelan. Ima jedna pravostna osreka, sada se pravostna osreka. Ovako je, da se kaj kako latinu. Ana, dođi malo. Čini mi se da sad novac neko postoji i u boka. Znači, si to napravio više? Jesam, samo ti, kao da nisam tu. Evo, ja ću pokazati za sekundu. Evo ćeš vidjeti. Ćeš vidjeti. Da, da. Ali nema sveko. Ako odam. Aj. Ne mogu. 500 km daleko, evo. 500 km imaš sigurno. Da, da. Drugači ljudi, pa dođi. Kada je to? To su popove, mislim, to su pravoslavne vjere, tako? Čekaj, niš, Vlad, Vlad. To je naš pop. Vladimire, skini se dođi. Pa ne, iz Bosne. Šta je to? Vladimire, mi se gdje da snima. Gdje su dođi? Pa pusti. Što pusti? Gdje na stolicu? Če na stolicu će se sjediti? Ja ne znam šta ćeš. Ali taj pop je došao pred njim. Gdje je tamo? I 16. Jedna grupa Srba u Wellingtonu je. Pa to se isto čuje to, ja? Pa da. I na televizor posto. Ima su dovele popa i... S obirom ne pare. Ne znam, ješte, znači ako je prva... A ne ide on sad, Đaure, ne ide još... Ne, prva grupa je to sad, znaš. Ako ga žena, sa ženom izlazi na to. A nije on ženom, žena je advokatica. Ali ona je advokat. Ali on nešto ženom nije, ko je to pričao? Što? Ilić. Da nije sa ženom? E, što dobro, što ja. Neće znati, nekari ono što sa ženama nisu baš ovaj... Vlade Nikolić. Tu su ali uvijek imaju ovaj... Medicinske sestre. Pa i ne more medicinske sestre. I imati tamo u bolnicu. A ti ljudi. Kače do portirima. U bavnicu. Da znaš ko je u... A što ćeš zboriti? A koji on ima do bavnicu u bolnicu?